Mlekara je već imala jednu procenu vrednosti kapitala, to je sada, vraćamo se jako unazad, to je zakon o privatizaciji Ante Markovića. Da. Pa je pokušao da privatizacija, pa nešto nije uspelo. Pogledao sam te papire, našli smo novog procenitelja koji je izvršio dopunu procene. Ti papiri su ostali u Mlekari, dopunu procene vrednosti kapitala Mlekare. I to smo podeli ministarstvu za privredu, a u tom ministarstvu je bio sektor za privatizaciju. Međutim, u istom tom vremenskom periodu se menja zakon o privatizaciji, to je zakon o privatizaciji za vreme vlade Zorana Đinđića, koji i danas važi. I faktički naše aktivnosti su samim tim prekinute u delu privatizacije. Ja se obraćam agenciji, oni kažu ove procene ne važe, radi se nova metodologija i mi ćemo da vidimo šta ćemo sa vama. Obzirom da je i vlada Zorana Đinđića kada je dolazio u Pirotu, posetio Mlekaru i ministar Vlahović, uslovno rečeno, bio se interesovan da Mlekara radi kao što smo i svi zainteresovani da radi. U ministarstvu je rečeno, obzirom da nemamo novčana sredstva, da će oni angažovati agenciju u Beogradu koja će izvršiti procenu. I da li sećate, izvinite, koliko je bila procena prva? Pa mislim da se sećam, sad ću reći cirka, oko 1 milion evra. Ali, zato što je to sa zakon novi nalagao, bilo je oko 1 milion evra vrednost Mlekare bez zemljišta, plus 1 milion evra investicioni program. Tako da je kupac faktički kupovao Mlekaru sa obavezom investicijom u opremi. Tu sam ja imao određenih problema u ministarstvu da sam se zalagao da investicioni ciklus, jer su se meni javljali potencijalni kupci, meni su se javljali, ja sam bio direktor, i kada su saznali da je investicija u opremi koja je u Mlekari solidna, i sada u solidnu opremu investirati još 1 milion evra. Tamo je falilo Znači, u Kopovini je obaveza investicije od 1 milion evra. Da. I ja sam tražio da investicija program bude u živoj stoci, u kravama, muzarama, da se to podeli građanstvu. Zainteresovanima koji bi se bavili time. Negativan odgovor je bio, to je nekada rađeno u socijalizmu i nije dalo rezultat. Da, ali bio socijalizam. Pitanje je kada bi privatni investitor dao nekome 5 krava, ne bi li svakog mjesta išao da vidi da ima 5 krava i da ima mleko. I da te krave daju njemu mleko. Tako ne, ne. Tako da je to kvalitativna promjena, nije isto. Međutim, nisam išao. Ali nije prošlo. Nije prošlo. U opremi, čak je i oprema bila sporna. U opremi za pakovanje jogurta, a mi smo važili kao sirarska mlekara. Znači, a ta oprema, obzirom da sam vidio vaše sada objave iz Mlekare, ona je i sada tamo aktivna i upotrebljiva. Da. Uz nikakve promene, nikakve. Yes. Kada za sir, mašina za kačkavalj, sve to tamo, hvala Bogu, netaknuto, prohromije u pitanju, nije se ni pokvarilo, treba da se opere. I znači, bilo je tako da potencijalni investitori koji su figurirali, kada su saznali, investitori su iz našeg kraja, kada su saznali za uslove, oni su odustali. Prva prodaja je oglašena neuspešnom, znači, bila je u Privrednoj komori Srbije, neuspešno. Kad je to bilo? Pa ja ću sada da vas izlažem, obzirom da ne gledam hronološka, neka bude 2003. Dobro, ali. Neka bude 2003. Dobro. Proglašena je neuspešnom jer se niko nije javio.